mladi mužjak, kategorija jebač presretač. Pa ljudi, pa svaku večer, pa evo, obratite pažnju sad ako imate ono mlađeg nekog muškarca ili u kući, ili u zgradi, ili, znaš, ono, u kvartu, obratite pažnju kako oni izlaze iz kuće. To nije onako, dođe, staneš, uzmeš kvaku, otvoriš vrata, izađeš. Ne, to otvori i ovako izlazi. U potrazi za penetracijom.